Ja. Budući šalteri, gde se kupio karta, gde će se kupovati karta. Batajnica Novi Sad. Betonske hrapave stepenice. E, super. Pogodili smo se. Stigao sok. I Srbin ulazi. Malo mu velika kapa, ali dobro, Dule sklep popke, lek. Pravac Novi Sad. Dole se kupuju karte. Strana sa našim kapćem. Znači, dole u prizemlju, ono gde sam snimio blagajnu, ali ima ovaj drugi deo na unutra. I ovaj, to se kupio kakće. Malo se uđe pod most na unutra. Znači, u principu, u ovu sredinu se ne izlazi. Znači, tu se ne izlazi. Samo se izlazi ovde ovako s polja i tamo s polja i onda imaju stepenice. A ova sredina se ne izlazi.
A vrata na vozu valjda ima. Znači imamo 1, 2, 3 i 4. I ona 1 tamo 5. Pet koloseka. A 3 ili 4 perona. 1, 2, ovaj računa kao 3 i onaj tamo 4. 4 perona, 5 koloseka. Srbija voz spojeno se piše. Znači kad kažeš, ti kažeš Srbija voz, ali sad se piše spojeno, zato što valjda tako treba po gramatici, po srpskom jeziku. Ljudi čekaju. Dakle, Beograd, ne mogu peške do Beograda. I tako. Imamo ovde za ove invalide ili za ove slepe. Znači oni tu konstatuju gde je. Ulazna vrata bi trebalo da budu ovde na Hrapavom. Znači na Hrapavom, gde se kreću? Kreću se iz Hrapavo. Iz lifta dolaze, skreću i čekaju vas. Evo, čekamo ovaj BG voz, znači beogradski voz za Batajnicu. Dolazi. Zemun, Pattaya, Bombay City, to je to. Pa lepe stanice, lepe stolice, to je to. Obaveštenja, Ovča Batajnica, znači iz Ovče ide za Batajnicu. Sati 9:11, sat radi, i onaj sat radi, dobro. BG Boss.
56 minuta. Do sada. Spojeno, Srbija voz piše spojeno, znači promenili su, ok, u redu. Ali mora još na neki mjesto promjena. Još u izgradnji prema autobuskoj stanici, ovdje se kupuju karte, ovdje ne, nije nešto specijalno obeleženo ono da se zna gdje su.